je soud, nudě i spísadé, ale na letnosti zráda. U obeřiny jsme nemočený kinesky car. Jsme močí kinesky car. Kinesky car, kotomeř. No to jsem já, svašta je. Nemočený kinesky car. Ale ni jedno pero nikada neće opisati svu veličinu slavuja. Slavuja. Bože, bože, šta je to slavuj? On je ono najlepše što u tom carstvu postoji. Slavuj. Slavuj, lavuj, abuj. Slavuj. Slavuj! Hej, kde je můj prvministr? Aha, tu jsi. Zas to dřeba. Hoču, da vidím Slavuja. Slavuja? Da. Slavuja. A já ga nepoznaj. Nepoznaješ ga? Ne. Kako smeš da ga nepoznaješ? Evo, pročitaj. Ovu knjigu dobio sam na poklon od svemoćnog cara od Japana. Od Japana, je to od Japana, od Japana. Cari znaju o ptici Slavuju koja živi u mom carstvu, samo ti ne znaš. Ovaj, potražit ću je, možda on u dvoru nikada nije bio predstavljen. Pa požuri, to je krajnje čudnovata ptica. I ako na čas ne bude ovdje u dvoru, da mi peva za vreme večere, ja ću prvo tebe, a zatim sve dvorjane. Šta ste vam radi? Stepio sam se, dobro ću da vas izbubeca. Pa dobro, pa kako, kako da ga nađem? Ne znam, izbubeca ću tebe. Razumeš? Hitam, hitam, odlazim, letim, letim. Sobaru, znaš li gde živi Slavuj? Sležeš ramenima? Kako smeš da ne znaš, o njemu knjige pišu. A ti, kumaru, znaš li ko je Slavuj? Ne vrti glavom. Velemoćni ministru, ja znam gde je Slavuj. Kako? Ti, sudopero? Ti znaš gde je Slavuj? Kako to znaš? Dobila sam dozvolu da svake večeri nosim ostatke sa carske trpeze svojoj bolesnoj majci. Put me vodi kroz šumu do reke, a u to vreme peva mali Slavuj. Neka trube objave polazak! Trube! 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 Idemo da tražimo Slavuja. Ako ga nađemo, ti ćeš devojčice postati glavna careva kumarica. Slavujiću, premilostivi car želi da zapevaš pred njim. Sa najvećim zadovoljstvom. E pa, dođi večeras, siva ptico. Čekat ćete ceo dvor. Čekat ćete premilostivi car. Moja pesma traži zelenu dubravu, ali doći ću. Predivno. Šmrk, šmrk. Dragi Slavuju, tvoja pesma je predivna. Sad razumem zašto o tebi pišu putnici koji prođu kroz moju zemlju. Odlikujem te zlatnom papučom, najvećim znamenjem svoga carstva. O ne, hvala visosti. Ja sam dovoljno nagrađen. Video sam suzu radosnicu u tvom carskom oku. Carsko visočanstvo, od cara japanskog stigao je okovani kovčeg. To je dar cara
caru. A, otvoríte kovček? Slavuj od čistok zlata, s očima od rubína, s krýlima od diamanta. Slavuj, je-li moguće, taj slavuj se davija na oprugu, da ga čujemo. On je u taktu sa svim siguran kao da je iz dvorske škole. Ministru, ovu novu pticu nagrađujem zlatnom papučicom. Obslavuju je divan glas i prekrasan izgled. Navij ga ponovo. Jao, pa ptići se pokvarila opruga, umukla je. Više nikada neće zapevati. A ja ću bez pesme presvisnuti, a pravi živi slavu iz šume i luga odleteo je. Nestao je, ko zna na kojoj je grani. Osjećam da će mi se život ugasiti, ako ubrzo ne čujem slavujem glas. Došao si, vratio si se, kako da ti zahvalim, ostani zauvek kod mene. Razbiću veštačku pticu. Nemoj, ona je učinila svoje. Bila je dobra, dokle god je mogla. Meni nagrada ne treba. U carskim očima video sam suze. To mi je dar. I molim te, Nikon, koja ti sve kazuje.